Dobar dan, poštovani gledalci, dobrodošli u 12. izdanje Sviškasta. Moj današnji gost je osvajač Evrolige sa Partizanom 1992. i košarkaški agent Vladimir Glada Dragutinola. Pre svega, kako si? Hvala, dobro. Evo, borimo se ovim ranim jutarnjim časovima, ovako malo oblačno, ali dobro, borba je. Htio bih prvo da, pre nego što počnemo da pričamo o nekim tim slavnim momentima iz vaše karijere, da mi ispričate kako je izgledalo vaše detinjstvo u Beogradu. Pa eto, ja sam kao i u to vreme, jeli, nismo baš puno imali tih video igrica i ostalih stvari, interneta i šta ja znam, društvenih mreža, tako da uglavnom smo bili na terenima ispred zgrade, kao i sva deca, prvo smo počinjali fudbal i košarku, naravno, šta je bilo tu od terena i tako prosto ispred moje zgrade je bio taj čuveni u to vreme, jeli, košarkaški klub 22. decembar i tu se igrala dosta tih nekih nižih liga, puno utakmica i eto, jednostavno gledajući tamo vamo i jednostavno odrastiš u košarku, onda tebi se malo to svidi, počneš i ti da malo bacaš loptu, tu onda neki stari, tako nas neke mlađe prihvatili pa smo igrali, tako smo nekako zavolali. I eto, u to vreme u mojoj školi Ratko Mitrović je i Partizan mlađe kategorije počeli da treniraju i tako da sam igrao za neku selekciju škole, te neke trenije Partizana su me videli i onda sam praktično, eto, što se kaže, da kažemo neki profesionalni, odnosno ozbiljnije treninge već kao pionir, eto, krenuo u Partizanu i eto tako, prošao kroz sve mlađe kategorije Partizana i tako bio malo 4 godine u IMT-u, tadašnje prve lige, igrao, pa se vratio tako da je prvi Partizan i eto tako, to je to. Volio da popričamo sada o toj slavnoj tituli 92. Triple Kruna sa Evroligom. Kako je bio vaš odnos sa igračima poput Danilovića, Đorđevića i odnos sa trenerom Željkom Obradovićem? Pa dobro da to je onako čudna splet okolnosti, onako naravno svega i svačega je tu bilo, ali prosto onda sa Sašom Đorđevićem sam praktično igrao još iz školskih dana, zajedno smo bili u mlađim kategorijama Partizana, Danilović isto došao kao mlad, trenirali smo dugo zajedno u mlađim kategorijama, Koprivicu, tako praktično Ivo Nakić i svi ostali, praktično svi smo tu negdje da kažeš ta neka starija ekipa se znala dugo već ranije i pre toga, jednom, mislim 2 ili 3 godine čak sam, ne mogu da kažem igrao, ali sam bi trenirao sa seniorima Partizana gdje je bio Željko Obradović, vrlo malo sam ulazio kao i obično, što najmlađe to što rade. Tako da to je u principu vrlo sve specifično, jednostavno i ta situacija s tim embargom, sankcijama, putovali smo, praktično mi smo živjeli non stop na putu i praktično da živiš kao familija i to su onda jednostavno neki drugačiji odnosi, preživljavaš i doručak i ručak i neke bolesti i temperature i jednostavno praktično živjeli smo kao familija, praktično više smo provodili zajedno u hotelima nego sa kući sa porodicom. Tako da praktično to bili smo, možeš da kažeš, tako jedna familija, mogu da se reći, tako da, teško vreme, ali, eto, potrefilo nam se nekako sve, ekipa se uklopila, dobro smo se uklopili, dobro smo igrali i, tako, živjeli smo za to. Šta možete da mi kažete o vašem odnosu sa Željkom Obradovićem, pošto ste njega zamenili, da kažem, na toj poziciji playmakera kad je on postao trener i sa pokojnim profesorom Nikolićem? Pa dobro, eto, rekao sam da 2-3 godine sam ja praktično i trenirao, ne mogu da kažem da sam igrao, trenirao sa Željkom Obradovićem i naravno i puno smo pričali, Željko još dok je bio igrač, praktično negde počeo da se bavim i trenerskim poslom, tako da je dosta uticao u to vreme i kao igrač je uticao dosta na igru i na tim i na razmišljanja nas mlađih, puno nas je učio i način na koji se igra i na način na koji da gledamo košarku, zaista je puno je uticao i tako nekako, evo i dan danas praktično cijela ta neka generacija, evo i tu smo u nekim kontaktima i čujemo se, čak evo sad smo uspeli kad se Željko vratio Beograd 2-3 puta i da se vidimo i tako, specifičan odnos, teško da je to u današnje vreme izvodljivo, ali eto jednostavno cijela ta situacija, sve to što se dešavalo, jednostavno je primoralo da budemo tako, da kažemo, familija. Šta možete da mi kažete o toj 91-92, o toj sezoni cijeloj, kako je tekla, rekli ste sad kao familija, kad ste se preselili u Fuenlabradu da igrate, kako je to sve teklo, da kažem? Ali izuzetno to, kako da kažem, to je specifično teško, jer sve sankcije, bili smo sve utakmice, smo pravično odigrali,
kao gosti u Fonogradi smo bili domaćini, praktično smo bili stalno na putu, jedna utakmica tamo, to je četvrtfinale protiv Knora smo odigrali u Beogradu, u Pioniru, sve ostalo utakmice smo praktično odigrali kao gosti, to je jednostavno, mada ljudi iz Fonograda su nas prihvatili, negdje u pozadini svega toga, bez obzira što smo mi bavili košarkom i košarka ipak nekako nisu mogli te neke stvari koje su se dešavale tada u zemlji, embargo i sve ostalo. Uticalo je to dosta ta neka, teška situacija, te neka, kako ćemo, marketiška neka kampanja koja je bila usmjerena tada u to vreme sve što se dešavalo, pa htio nekako da ti uključiš špansku televiziju, bez obzira što ne znaš puno španski, pa čuješ i sve to neko onako nije bilo lako izdržati i izneti, ali eto, jednostavno košarka, ljubav prema košarci i taj neka želja da se pokažemo i taj, možemo da kažemo, ne baš inat, ali nešto da ću se da dokažemo da nešto vredi kao mlada ekipa. Da li možete mi kažete neku anegdotu, na primjer, sa Final Foura, sa finala ili iz te cijele sezone, da kažem, koja je vezana za tu Euroligu? Pa dobro, bilo je puno, naravno, ja ti kažem, živjeli smo kao familija, bilo je tu zaista puno stvari, ali što se kaže, takve neke stvari su ipak da ostanu u familiji, ali interesantno, recimo, to ne znam, neko je to pričao, baš kad smo protiv Milana je bilo prvo polufinale i mi smo tamo otišli na mala vrata, kao četvrti iz naše grupe i sve ostalo prosto najmlađa ekipa i tako dalje. Milano je u to vreme bio zaista skup fenomenalnih pojedinaca i najboljih igrača i Riva i najbolji centar NBA koji je do tada ikad došao iz NBA, koji je ikad došao u Evropu i igrao za Milano i tako dalje i zaista onako bili smo, ne može se čak ni reći ni outsider, nego onako totalno neko ko praktično jer su smatrali da nam uopšte nije mesto, da nam tako ne pripada i jednostavno to izlazak na teren protiv Milana, jednostavno sve te kamere, 30 kamera gdje nijedan nije bilo okrenuto u nas, sve 30 je pratilo njih i onda tako, tu smo nekako, kako bih rekao, to je Saša Đurić, onako nešto prokomentaristu gleda i sad moramo da dokažemo sve šta i kako i onda tako nekako čini mi se da je i to nešto što nas je onako, negde pa ne da kažem dodatno motivisalo, ali dati neku ekstra želju i volju, čisto da pokažu da eto baš ne igraju samo oni košarku, da igramo i mi malo košarku i tako to su neke stvari. Pa bilo je, mislim, svega zaista ta sezona je čudna, ne znam, nosili smo, bilo je embargo, pa smo tako kao neko ko igra Euroligu nosili jedan naš saigrača smo nosili auspuh, to je cijela auspuh, to je cijela ona grana i ono sve, možda sam reći kako to izgleda kad nosiš najednom toliki auspuh, mislim, svega je bilo teška situacija, pa smo vozili neku peglicu, pa naš četvorica u peglici velikim, dva centra i neke dva naša spojna. I tako, mislim, svega je bilo, ali kažem, neke konkretne sad baš to neke anegdotice, kažem, jer nije bilo baš onako nešto, kako da kažem, nismo mogli previše da se šalimo, ali ima je tu puno putovanja. Mislim da je aerodrom iz Ciriha, preko Ciriha smo letili, nije bilo direktnih letova. Pa smo dugo vremena prodali na aerodromu na Cirihu i tako dalje. Tako, svega je bilo, ali onako. Jednostavno, možda sve te neke teške okolnosti, kažem, opet su nas negde i spojile i približile i napravile neku homogenost u ekipi. Kolika je bila po vas lično teška težina odlaska u inostranstvo u tom periodu dok ste igrali u klubovima, da kažem, van Partizana? A jeste, to je onako malo je... Drugačije je bilo, naravno, drugačije su vremena, sve ekipe su igrale maksimalno sa 2 stranca, nije moglo puno stranca se i onda u to vreme, bilo je teško i biti stranac, pa onda pronaći pravu stvari, pravu težinu i pravi klub gde neke svoje ambicije želiš da ostvariš, ali jednostavno, prosto, u to vreme nije bilo toliko novca ovde u ovim prostorima za košarku, jednostavno ovde je to više bilo, pa mogu da kažem slobodno i na amaterskom nivou, glupo je upoređivati vremena i onda jednostavno za neki bilo kakvi veći novac jednostavno mora da ideš bilo gde i tako sam ja išao i u Nemačku, Tursku i Poljsku. Ne znam gde sve nisam bio, tako da, ali jednostavno tako je vreme bilo, moralo da se ide, gde ima novca i da uzmeš neki novac.
Da li bi ekipa Partizan iz 92. mogla da osvoji Euroligu u današnjim vremenima? Pošto je bilo mnogo komentara na tu temu od raznih ljudi, pa eto vas da pitam. Teško je, mislim, porediti vremena, zaista, ali jednostavno igru i košarka i sve napredovali. Evoluiraju sportu. Apsolutno, ali ono sigurno što smo imali u to vreme i ono što je potrebno sada da se osvrši, da što je neki maksimalno posvećenost i košarci i radu, i fizička spremnost, i taktička i to smo mi tada imali i ja mislim da i sadašnje ekipe koje to žele da ostave moraju to da imaju, tako da tu negde, tu možemo da pravimo neka poređenja sad o košarci u svemu tome, to malo onako je jednostavno nemoguće, prosto je nemoguće. Vi ste u jednom igrali ste kao igrač, u jednom trenutku ste bili trener i sada ste agent. Da li možete da mi napravite paralele između ta tri posla u košarci? Pa dobro da, ja sam negdje već pred kraj karijere, tamo je 2001. Je li to već to neke zadnje godine, to je neka zadnja godina u Radničkom, Volo Jošović, ali kao trener koji mi je bio još i u juniorskim danima, trener me je pozvao, imao je izuzetno mladu ekipu, ja sam tu došao kao jedini stariji igrač i onda nekako čini mi se da ta sezona je onako meni prelomila da više neko vreme je da se tu ne razmišlja o kraju trčanje za loptom i u to negdje pojavila se firma BDA i ja sam upoznao Bill Duffy, jednog velikog američkog agenta i koji mi je negdje oni su u to vreme širili posao, potreban je bio čovjek koji će biti ovdje u Evropi na terenu i tako i to je negdje čini mi se prelomilo moju odluku da iako sam imao neke pozive da igram još dalje, to mi je negdje čini mi se prelomilo da onda pređem u taj neki novi život i taj neki novi život je onako dosta sličan neki pošto prosto ti neki ljudi s kojima su u kontaktu kao agent, to su neki treneri, generalni menadžeri, sportski direktori i tako dalje. Sve su to neki ljudi protiv, kojima sam ja u to vreme ili igrao sa njima, ili protiv njih, ili nekako se družili van terena, tako da u smislu nekog teškog prelaska, ali ne bilo je sasvim nešto normalno i praktično u nekoj istoj sredini, u nekoj okolini, u nekom istom krugu ljudi sam radio. I tako da kažem, onako taj prelaz prošlo nije bio prelaz, jednostavno nastavili smo da živimo košarku, ali tako mi neki, eto kažem, od malih nogu se neko zaljubiš u tu košarku i nastaviš da živiš taj neki život košarke i tako evo i do dan danas. Šta možete da mi kažete o ovoj novoj sezoni Evrolige? Partizan startao porazom, Zvezda pobedila juče Pariz na gostovanju. Da li imate neke možda predikcije, neki komentar na prelazni rok nekih ekipa? Pa dobro, mislim, Partizan je izmenio sve teško gostovanje u Baskoniji koja je ekipa koja je to praktično da kažem, taj neki Serge Howard imao neki ostao, doveli su Luvaua, doveli su tu 2-3 igrača još koji su nadomestili odlazak Vanju Marinkovića i Cody Millera, McIntyra, praktično ostala ista ekipa. Dobro su odigrali Partizanovi falo, činili mi se malo u igranosti te nekako agresivnosti pala u drugom polovremenu i primili su mnogo lakih koševa. Par rešenja u kontranapadu 3-1, 4-1 nisu dobro rešili što možemo da pogledamo, da kažem, u neuigranosti još ti nepoznavanje ekipe, tako da, mislim, bez obzira na poraz Partizan je u tih, da kažem, prvom polovremenu, barem ako ne kažem i 25 minuta prikazao šta će igra, kako će igra, koja mu je snaga i ostavili su po meni dobar utisak, kažem, s obzirom da je kompletno nova ekipa. A što se tiče Crvene zvezde, bez Miloša Teodosića, onako neko, rekao bih, pa ne mogu da kažem baš rutinski, jer ekipa Pariza jednostavno, oni igraju tu košarku, to je, možemo da kažem, brzo, da ne kažemo, pa da, ne znam baš NBA, ali što bi rekli ovako, da voli se neka divlja košarka, jednostavno, mislim, jednostavno igraju 1-1, dozvoljeno je, ostali igrači su prihvatili taj način stil igre i imaju zaista dobre fizikalce i jednostavno na taj način igraju i jednostavno Zvezda je nekako rutinerski, da kažem, iskustvo, Nedović, Kalinić i ostali igrači koji su ispratili. Na kraju, možemo da kažemo, i privela utakmicu kraju. Jednostavno teško igrati protiv takvih ekipa, ali sigurno će pasti u jednom trenutku, kao što je Paris pao, u jednom trenutku par promašaja, Zvezda je to iskoristila, okrenula utakmicu. I eto, možda imala i 3-4 šanse da vreši utakmicu mnogo pre kraja, da ne bude penal završnica, ne znam, Zicer Kalinića i ne znam šta je još bilo, ali bilo je recimo neke 2-3 neka šuta lagana gdje je Zvezda mogla da prevede u tu, da kažem, da završnica ne bude tako baš
neizvesna, da ne bude penal završnica, ali dobro, i Zvezda je isto vodila se vreme 3 razlike, ta penal završnica, svi su ubacivali penale, tako da, onako, da kažemo, dobar početak čini mi se i za jedno i za drugi. Da li imate vašeg omiljenog igrača u ovoj ekipi Partizana i zašto baš on? Pa čini mi se neko Ife Lundberg je onako nekako, on je onako neko ko je stabilan, čvrst, može da igra i na 1 i na 2, neko ko je nesebičan, koji igra jako agresivno, brzo, čvrsto, sigurno, ne greši, vidi ceo teren i onako nekako mi je, čini mi se, pa po meni, zaista svi su ostali fenomenalni igrači i sve što je dovedeno, ali Ife mi je onako neko, po mom ukusu, onako miran, staložen, stabilan, razmišlja u utakmici, podređen je timu i kao i većina, čini mi se da je, eto da kažem i to, da je jedan od, čini mi se, kriterijuma dovođenja igrača baš bilo tada, da su svi praktično podređeni timu. Da li imate neke predikcije za Final Four i vašu startnu petorku? Final Four, početak je teško, evo videli smo Real izgubio od Bayerna je doveo Napira, čini mi se nešto što je ekipi Bayerna falio, takav jedan lider, neko ko može i uvek ima 20 poena, jedan jedini, čini mi se da je to Napiru više odgovara nego da bude jedan od 3-4 neka nosioca ekipa, tako da čini mi se da će on biti dobar sklop s njima. Ali, sad, Final Four, ne znam, ali oba grčka ekipa, ili Olympiakos i Panathinaikos, to su definitivno dva glavna kandidata. Da, apsolutno, i Real i Barca, čini mi se, ne treba tu ni Fener, ni Efes otpisivati. Kažem, izuzetno ujednačena Euroliga, možemo da kažemo, eto, ima tih 6, 7, 8 ekipa i Milano je više vreme da 3 godine imaju da je fantastičnu ekipu. Imali su nekako, čini mi se, pehova ovih prethodnih sezona, ako ih izbjegnu pehovi, vidjet ćemo Monako, da li sam borio sam i njih koji su praktično uvek tu među Final Eight. Tako da, eto, čini mi se možda, eto, posle ovih prvih utakmica nešto možda slabije izgledaju Alba, Maccabi, recimo Astor, možda malo izgledaju, da kažem, fizički ne toliko snažni koliko ostale ekipe, ali čini mi se da ostale sve ekipe su tu negdje i svako može da pobedi, ali to ovih 5-6 ekipa, pa tu neka od njih će verovatno, mislim, sigurno će biti u toku lige među tih prvih, da kažemo, 7-8, sad i ove ostale ekipe će se tu nekako rasporediti, sad naravno zavisi duga sezona, povrede vidimo s Milanom, rekli smo već da, tako da zavisi od povrede i od sreće malo, tako da, ali izuzetno izjednačena je. A startnih 5 igrača, to me najviše interesuje. 5 neki od kojih očekujete najviše. Partizanu ili Euroligi uopšte? Euroligi, cijelo. Aj, to je teško. Dobro, budemo malo lokal patriote, da te Ife moram da stavim, Teja moram da stavim tu. Biće nezgodno, Vezenkov se vratio, Lesor je tu, na tim nekim visokim pozicijama i ajde da ubacimo još neku trojičicu, da vidimo neki spojenik, koga bi to, tu je zaista onako konkurencija malo nezgodna, ali mora bude malo lokal, pa nek bude bomba, nek bude iznenađenje, ajde. Navijački, malo nije baš realno, navijački više, ali dobro, ajde, moramo malo. Evo je moje zadnje pitanje za vas, da li možete da date neki savjet mladim igračima i narednim generacijama srpskih košarkaša i da odgovorite na pitanje kako doći do uspeha u košarci? Vremena se menjaju, izuzetno je teško sad dati neki recept i neko pravilo jednostavno i svaki igrač je drugačiji, svako dete, ali ono što je najvažnije da se od najmanjih mnogo pre svega zavoli košarka, jer košarka jednostavno ima puno stvari koji mogu da se rade u košarci, ne moraju čak ni svi ti mlađi koji treniraju da postanu veliki igrači, ali mogu biti sudije, zapisničari, da budu nešto u košarke, da se nastave oko posla. Ali najvažnije je ta neka ljubav i upornost prema radu i teško je to odricanje, moraju da budu svesni kogod želi da bude igrač, da jednostavno je to i ja sam kao mali, znači puno rođendana, puno ekskurzija što su moji recimo drugari iz škole i svi ostali su išli, ja sam dosta ekskurzija propustio, dosta rođena, dosta druženja, tako negde u to vreme nije bilo baš puno kafića, restorana, smo se družili tako oko zgrade, po stanovima, ja sam dosta toga propustio, ali osnovno uvijek sam imao neki trening ili neke utakmice,
Tako da jednostavno moraju da budu spremni jednostavno žrtvu. na veliku žrtvu i veliko odricanje. A sad put je drugačiji, vidimo, stvari se menjaju, ove pre 2 godine, kad je u Americi uveden da i koleđi sad daju neki novac za te igrače, talentovane. Tako da jednostavno, i to se menja, praktično svake godine se to menja, ali ono što u svakom slučaju ostaje odricanje, trening i veliki rad na sebi. Poštovani gledaoci, to je to što se tiče ovog izdanja Svižkasta. Vlado, zamolio bih te da se obratiš s našim gledalcima u kameru da im poručiš nešto. Ništa, da ostajemo da navijamo za košarku, da volimo košarku i čini mi se da će ove godine Euroliga biti nikada zanimljivija.